Ima još jedna novina. Nakon nepunih 6 godina sam napustio moj dugogodišnji posao. Njime se iz hobija bavim već 5 godina. Jedan auto je bio na tretmanu. Nije loše za jednog pradedu. Dobro večer, dobri moji. Kada sam pre godinu i kusur dana uploadovao prvi video, tad sam rekao da je ovo nešto novo. E pa sada, godinu i kusur dana kasnije, ima još jedna novina koja treba da stupi na snagu. O čemu se zapravo radi? Pa, nakon nepunih 6 godina sam napustio moj dugogodišnji posao i odlučio da se bavim nečim što stvarno volim. A to je u mom slučaju baktanje oko kola. Ili ti, da budemo precizniji, detailing. Šta je detailing, ko ne zna, može izguglati, ali pretpostavljam ko je već gledao nešto na mom YouTube kanalu, je verovatno bar u neku malu ruku zalutjeni za kolima i poprilično je upućen u te stvari. Nego, detailing, njime se iz hobija bavim već nekih 5 godina, imam jako puno i teorijskog i praktičnog znanja i jednostavno sam rešio da spojim lepo i korisno. Sve informacije, kontakt ću ostaviti dole u opis videa. Iako još uvek zvanično nije početo sa radom, jedan auto je bio na tretmanu. Moj auto, naravno. Iako je on već bio u poprilično dobrom stanju, tako da nije bilo pitanje nikakva wow transformacija, uvek tu ima poneka sivica koja može da se odradi. E sada, pre i posle snimke, nažalost nemam, to jest pre nemam, imam samo posle. Jer bio sam malo ograničen sa vremenom i to što sam radio moralo je biti donekle na brzaka, ali rezultat je, ja bih rekao, i više nego dobar. Za jednog pradedu. Da jebo, to mi je nedavno postao pradeda. Svakako. Ako može od babi devojka, može i od dede momak. Evo ga primjer. Ovo je početak nečega što se nadam da će dobro ispasti.
Imam malo tremu, je li ga, mislim, bilo bi realno čudno da je nemam. No, dobro da ću stavljati ovde, vezano za to šta se dešava sa mojim, jel te, detailingom. Isto tako, objave će biti i na Instagram profilu koji sam pomenuo, koji je dole u opisu videa. A sledeći put ću dati sve od sebe da snimim i pre i posle. Ne samo posle. A do tog sledećeg puta, dobri moji, hvala na pažnju.